Dobro večer. Dobro večer. Razmišljam kako da se obratim. Ono, Sole mi je ostalo, ja sam malo sujeveren, kad smo razgovarali kod mene u radiju, pa sam mislio danas da se vratiš, ali ostavit ćemo to za drugo priliku. Da, da. Čestitam. Hvala. Ovo juče je bilo lepo jeste, za vas, ali lepo za sve nas. Jeste, vrlo velika i bitna pobeda za nas i jako mi je drago da su momci pokazali karakter. Jedna teška utakmica bila i za nas protiv Dinamika, gdje smo stvarno izgledali bledo i da kažem tunjavo, ali smo našli motiv i našli ove energije da odemo nama jako bitnu utakmicu protiv OKK i triumfujemo. Jedna vrlo, vrlo bitna pobjeda za nas i jedna velika timska pobjeda. Jer stvarno svaki igrač je dao 110, 120% svojih mogućnosti i što je na kraju rezultirao pobjedom. Ja bih rekao sve ono što smo pričali pre neki dan o tome da moraju da shvate da treba se bore, da igraju svuda, onaj tunel kroz koji se izlazi i tako dalje. Sve su nas demantovali, odnosno uradili su ono što treba da rade. Tako je. Nekada su oni demantovali stalno. Da. Vjerojatno su gledali yes. Pa su ono odrejali. Sanel mi je rekao su gledali. Da, pa pričamo tim stvarima često na treningu. Ja to njima govorim, nema razloga, isto je da li igraš ovde ili u Beogradu. Mislim, pogotovo sad bez publike. Nema tu puno filozofije. Ja samo tražim od njih da to kako treniraju, da prenesu na teren. A to je izgledalo kako smo izgledali sinoć na treningu. Ja sam gledao onu analizu. Po toj statistici tu smo negde bili. Međutim, ta serija, ja bih rekao, dobrih šuteva, je neka punela i neku sigurnost. Njima očigledno treba nešto se dogoditi. Da, ali to je sve plod dobre, čvrste neke igre u odbrani. Tako je. Mi smo sinoć triumfovali odbranu. Ključna stvar je bila kad je njima napad za izjednačenje istekao. Što znači da smo mi u 40. minutu faktički igrali odbranu na najviše mogućem nivou. Da. To je pokazatelj da su bili tako je, da su bili fokusirani, koncentrisani i odlučni da pobede. E sad i još jedna stvar. Vraćam se na voljni moment. Sem te odbrane, jedna od dve ključne stvari su bili naša dva ofanzivna skoka. Dva ofanzivna skoka, to je velika stvar. To je znak želje i volje, ofanzivni skok. I to bez panta. Bez panta. Da. E sad, posle jedne ovakve utakmice i nekog zadovoljstva, ti insistiraš na tome da se sve to zaboravi. Ne, već smo to arhivirali, nema šta, mi smo se večeras spremali, nas očekuje prvo težak put, ućemo u 2000 km za 7 dana i treća utakmica za 7 dana protiv možda i najbolje ekipe u Ligi Vojvodine. Upravo to, ništa drugo, ništa u Vojvodine baš. Nema šta. Znaš, to su tvoji sugrađani. Dobro, da, komplet je nova ekipa, sarađivao sam možda sa dva ili tri igrača, tako da nema šta, neka druga filozofija u odnosu na onu koju sam ja gajao dok sam bio u Vojvodini, tako da nema šta, mislim da smo se spremili, imali smo malo vremena, idemo umorni, ali, Bože moj, što kaže, nema, idemo... Da, vidite, sutra ujutru imat ćete vremena malo. Jeste, i za put i za trening pretpostavljam. Stvarno je klub maksimalno ispoštovao ekipu i idemo dan ranije i što kaže da se odmorimo i da se još bolje pripremimo za meč. Obično postoji, trener ima ono, kad bi mogao da napravim ekipu koju želim. Je li ovo to sutra ulazi u autobus? Sem Mladena Pantića... Ne ide? Ne, sem Mladena Pantića, mislim sem. Ovi novo pojačanje, Venkić sutra ide na put sa nama, u subotu debituje i to je to, roster isti ko protiv OKK Beograda, s tim što je jedna promjena, znači Venkić će biti u sastavu. Neće mnogo da otvaramo priču o protivniku, ali... Nema šta, to je već sve, oni su i ovde već su igrali protiv nas, ovde dobili nas 30-ak razlike, sve se zna, vrlo jedna dobra, kvalitetna ekipa. Opet ponavljam, možda i sigurno u tri najbolje u ligi. Nešto razmišljam o tome što bi bio uspeh za nas. Pobjeda. Bravo, majster. Srećan put. Hvala, svako dobro.